Dobro veče, mi smo Oras. Pravo bez reda i veze, melodije lude, ostali i nebog tako, pa su veze, kako svira veta, i ba bio drske. Čuvene, da ne mogu pola iz grudi mu gone. Tada prsta besnih krstu i kroz mene istotinu struna u svesti mi zvone. Sazrela mladog smeka si da traži tijela mi srce i duše i gru. Čak i bovi tijela da je Bog ne drži, da se troši krši besni i ludi. Dobro veče, dragi prijatelji, dragi kolege, pisci, panelisti, govornici na ovogodišnjem Book Talku, želim da vas pozdravim. Ja sam Aleksandar Gatalica, od prvog Book Talka sam učesnik, ponosan sam na to, Robert Čoban mi stoji ovako zaštitnički iza leđa. Ove godine sam u dvojakoj ulozi prvi put, dakle nisam bio samo govornik na panelu, nego sam se založio još od negde proleće ove godine da održimo jedno veče koje će biti posvećeno Drašku Ređepu. Draško Ređep je jedan čovek koji se može, za koga se može reći da je legenda Novog Sada. Eto, preminuo je pre manje od godinu dana i želeli smo da mu se i Robert i ja nekako odužimo, jer nas je obojicu zadužio, pa je red da svakako nekako kao mlađe generacije koje ostaju, ostavimo neki trag. Dakle, ovo veče je zamišljeno tako da vas podsjetimo na raskošnu baroknu misao Draška Ređepa, a da biste se i razveselili, ovde se nalazi jedan vrlo poseban, jedan poseban književnički bend. To je bend Orasi koji svira rock muziku na stihove srpskih pesnika. Tako da molio bih prvo jedan aplauz za rock bend Orasi. A zatim želim da vam kažem da će ovo biti vrlo sentimentalno veče, da povodite maramice, da brišete suze, a pre toga će da vam se obrati Robert Čoban, pa ću ja da nastavim. Dobro veče, ja sam danas ujutru pozdravio one koji su bili prisutni na otvaranju. Još jednom da pozdravim sve Novosađane, sve goste iz ostalih gradova Srbije, naravno posebno naše goste iz regiona, ili kako se to već danas u ovom panelu nazivalo, nikako nećemo reći bivša Jugoslavija, nego kako je Teofil rekao Jugoslavija. Peti put smo na Book Talku, mislim da je ovo četvrti put da smo u Sokačetu, ali tako Jelena, na jednom smo samo bili na drugoj lokaciji, rekli smo ne, vraćamo se u Sokače, nekako Book Talk i Sokače imaju zajedničku priču. I kada je Aleksandar predložio da se radi ova večera posvećena Drašku Ređepu, ja sam rekao da je upravo Book Talk pravo mesto za to, jer tu su ljudi koji su iz branše kojom se i on bavio, tu su neki prijatelji koji nisu bili na konferenciji, ali su njegovi prijatelji. Ja sam se juče čuo sa Mirnom, nažalost... Porodica! E, ko je? Je li tu? Da. E, čao, čao, divno. Pošto sam se dopisivao s Mirnom, ona je rekla da je na putu, ali da ćete vi gledati, a dođete, i divno je što ste stigli. Zaista mislim da je ovo najmanje što možemo jednom godišnje da učinimo u sećanje na Draška Ređepa. Uživajte, kako je rekao Aleksandar, i evo, on će vam reći nastavku programa. Hvala. Hvala vam. Hvala vam. Mnogo je ljudi volelo Draška Ređepa i nekako smo, moram da kažem, s jedne strane veoma lako, s druge strane ne tako lako organizovali program. Draško Ređep je ovde u Sokačetu imao svoj drugi dom. Pozdravljam porodicu za onim stolom gde je sedeo sa Mićom, koji je vlasnik. Želela je Milja, udovica Mićina, da napiše nekoliko redova koje je meni rekla da pročitam o tome kako su se Draško i Mića upoznali. Vrlo je simpatično i vrlo duhovito, pa ću vam ja sada to pročitati. Sredinom 90-ih Mićko je došao u Zaječar iz neke zemlje u kojoj je živeo, da li je bila Slovačka ili Italija, ne mogu da se setim. Naravno, pre nego što istovari kofer u svoju porodičnu kuću i javi se roditeljima, morao je da svrati u kafanu. To nije obična kafana, to je kafana njegovog druga Sime, koji je dao ime po imenu kafane Mićinog dede.
Pre drugog svetskog rata, dva brata su bila kultna kafana sa prenoćištem, što bi se danas popularno reklo sa apartmanima ili hostel. Po toj Deda Ljubinoj kafani danas je deo Zaječara zove Dva brata. Ulazi tako Mića u koju kafanu s gromoglasnim dobroveče, abre, gde vam je onaj Sima? Svi se u kafani okreću da pozdrave Miću sa nijednog krupnog čoveka. Taj čovek je naslonjen, bolje reći, podbočen od desnu ruku, polu sa flašom belog vina i kisele vode pred sobom. Priča nešto jednom mladiću ispred sebe. Mić je prišao konobar, pozdravio ga i rekao, tu nam je neki doktor iz Novog Sada. Sima je takođe otišao kući, ovo traje već 3 dana, nije izašao iz kafane, samo pribira neke ljude, ne možemo više. Na čega je taj doktor, pitao je Mića konobara, a ovaj odgovara, Emliga nešto piše, tu je s onom malom iz biblioteke dodelio neku nagradu za neke pesme, onom sinu od one i onog. Emliga, nemam pojma. Tu je doktor Draško Ređep čuo da se o njemu radi, ne pomerajući telo, okrenuo je glavu ka Mići i s onim polu-ciničnim osmehom na licu rekao, doktor Draško Ređep, i nastavio da krcka zubima, žvaćući brzo na prazno i dalje uz ciničan osmeh. Mić je seo za Draškom sto i pitao ga, a bre doktore, odakle si ti? I tako je krenuo razgovor i kasnije druženje sa doktorom. Toga dana u Zaječaru Mića je u neko doba pozvao Draškovog vozača, smestio ga u kola i otpremio za Novi Sad. Vratio se kući kod roditelja, raspakovao kofere, nisu dugo bili raspakovani. Par dana pre nego što će otvoriti sokače, Milanin deda Ujak, nadasve čuveni glumac Srpskog narodnog pozorišta Toma Jovanović, je izdao knjigu Adam, koja je napola autobiografska. Ko će da kaže neku reč o knjizi, ko li o tome najbolje može da kaže, naravno, doktor Draško Ređep. A gde? Naravno u Prometeju. Svi smo se doterali, sredili kako Bog zapoveda, otišli na promociju, laktovima otvorili vrata jer smo nosili bogatu hranu za zakusku. Uđemo i za šankom stoji jedan krupan čovek. Moj ujak Toma mu prilazi i zahvaljujemo se i zove Mička da ga upozna. Znate s kim? Sa Draškom. Tu je i gospođa Jeja, uvek doterana u francusko-odmerenom stilu, smerna, blago uzdržana. Draško je gromoglasno sa čašom u ruci rekao, upoznao se s Mičkom, na što mu Mičko kaže, doktor, mi se od negde znamo. A Draško kaže, kako? Pa vi ste bre, opet će Mića onaj doktor što sam ga pre dosta godina otpremio za Novi Sad iz Zaječara da spasem one moje mršave zaječarce od vas. Draško je počeo se smeje iz srca glasno, gromoglasno i naravno gde smo završili u još neotvorenom sokačetu. Sokače je primilo prve goste kroz par dana. Priču o doktoru Drašku Ređepu sa otvaranja ćemo ostaviti za neku drugu priliku. Ne morate baš sve odmah da saznate. Sokače i dalje traje kao što vidite. A sa njim i svima nama traju i Draško, Mića, Jeja, Ljubiša Samardžić, Momo Kapor i drugi. Svi u kafani na onom svetu. Hvala vam. Ovo veče zamislili smo tako da vam se evo obratimo na početku i da pročitamo Miljino pismo koje vam je uputila i nama svima. Bend Orasi je profesorski bend, ja bih rekao jedini ili jedan od retkih bendova koji svira rock muziku na stihove srpskih pjesnika. Imaće 3 bloka sviranja, a između toga, u 2 pauze, glumac Boško Petrov će vam pročitati neke delove iz eseja Draška Ređepa, te se nadam da će biti i za dušu i za telo. Uživajte prijatno, hvala vam što ste došli.